Pozdrav drugari. Evo, upravo se vraćam od jednog prijatelja. Nisam mogao da ovo ne podelim sa vama. Pozvao me je jer je čuo na svom spratu, na spratu gdje je živio pokojni deda koji je preminuo pre nekih 30 dana, da je čuo neke zvuke i da je čuo kako se vrata otvaraju i da je čuo korake, navodno korake, ljudske korake. Upalio sam auto i otišao do njega. On je prvo mislio da neko pokušava da mu uđe u kuću, da obije ili možda, pošto zna da je gore deda živio, da možda gore ima neki novac, ima neko zlato, bilo šta, pošto u tom mjestu gdje on ima dosta problematičnih momaka. Otišao sam kod njega i on je sa suprotne strane kuće otišao, a ja sam se popeo uz jedne, da kažem, pomoćne stepenice na taj sprat i otišao sam do tih vrata. Ono što sam zatekao je bukvalno me je zaprepastilo, zato što on je par puta u nekim navratima čuo korake, ljudske korake i kako se zove zvuk vrata, kako se vrata vuku po podu dok su se otvarala. Kada sam se popeo gore, video sam da su vrata vezana lancem i neka vrsta, da kažem, kanapa. Nemoguće je da se vrata otvore. Znači, potpuno nemoguće. Da bi se ta vrata otvorila, moralo bi da se iseče onaj katanac, tako da jednostavno niko nije pokušao da otvori ta vrata. Sve u svemu, zaključak je da tu nema sumnje da je to njegov pokojni deda, nažalost. Ono što sam vam pričao u prošloj priči, ako ste slušali, odslušajte prethodnu priču. Prvo što sam ga pitao je da li je deda uboden iglom dok je bio u kovčegu. Rekao mi je da ne zna, ali da misli da nije, zato što je sve vrijeme on bio pored kovčega i da 90% je siguran da nije. On moj kanal prati i zato je mene i pozvao, zato što imam iskustva sa tim stvarima. Objasnio sam mu da vrlo lako može da dedina duša još tih 10 dana do 40 dana da luta u svojoj sobi i da te zvuke pravi. Što se tiče otvaranja vrata, niko nije ulazio unutra. Posle nekih 10 minuta dao mi je ključ od tih lanaca. Ja sam otključao. U toj sobi ništa nisam zatekao, ništa što bi davalo znake da je neko bio unutra, da je nešto pomerano. On mi je rekao da je sve na svom mestu kako je i bilo. Ali ta soba njegova gdje je pokojni deda bio, ima još jednu pomoćnu prostoriju gdje to je neka vrsta ostave. Unutra nema baš ničega, samo dole je beton i, da kažem, grede. Uzeo sam, uperio sam baterijsku lampu, pošto gore nema struje. Uperio sam lampu ka plafonu, zato što nema ni plafon, nego su tu takozvani još to je rogovi, znači samo crep i rogovi, letve. I video sam gore na gredi mačku. Mačka stoji i gleda me pravo u oči. Iskreno, osjetio sam neku vrstu negativne energije, jednostavno ne mogu da vam objasnim. Shvatio sam da, ako ste nekada čuli da ljudi koji preminu mogu da uđu u tijelo životinja, tako da objasnio sam mu da je to njegov pokojni deda bio i da je on ulazio u svoj dom i da je on otvorio vrata. Ta vrata se nisu otvorila fizički, već ta taj zvuk vrata, to se čulo iz neke sasvim druge dimenzije. Tako da vrata su otvorena, ali ne fizički.
što znači da je deda posjetio svoj dom i da je tu obitavao i da još obitava i da će tu biti još nekih desetak dana dok ne, po našim starim običajima, dok ne isteknu tih 40 dana kada duša, dok se ovoj duši sudi da li ide u raj ili pakao, njegova duša će 40 dana biti u toj kući. Za tih narednih 10 dana rekao sam mu da se ne plaši ako opet čuje neke zvuke, ako vidi da mačka stoji na njegovim vratima, pored vratima, to jest na ovaj prozoru, ili da mačka jednostavno daje neke čudne znake da je to duša njegovog preminulog dede koji je zaposeo mačku. Pored toga, rekao mi je da je posle 5 dana kada je deda preminuo, da je dedu video, navodno da mu se učinilo, da je video dedu preko puta svoje kuće koju deli jedan most sa sajlama. Taj most se nalazi od njegove kuće na nekih 50 metara, dole je potok, nije reka već potok. Ali, kao što sam vam rekao, ako se deda povampirio, on ne može preći preko vode, ali njegova duša može da uznemirava ukućene, to jest njega, pošto je on sam živeo sa dedom. Tako da narednih 10 dana mora da očekuje još takvih, da kažem, nadprirodnih pojava i da se ne plaši. Naravno, ja mu kažem da se ne plaši, ali to je jače od svakog. Ja bi se na prvom mestu uplašio, ali ja sam pokušavao da ga utešim, da mu dam do znanja da nije ništa opasno, da ne može da mu naudi, već samo da ga uplaši. Upravo se vraćam od njegovog strica. Izvinite. Upravo se vraćam od njegovog ove strica, gde sam ga odvezo kod njega, gde će narednih 10 dana tamo da bude. Zato što ne sme jednostavno posle svega toga da ostane sam kući i da mirno spava, zato što njemu nema spavanja očigledno. Predložio sam mu da postavi kameru jednu, pošto već ima pokretnu kameru, onu na 360 stepeni, da je stavi u dedinu sobu, zato što te infracrvene kamere mogu da zabeleže da kažem senke od pokojnika. I to se jasno vidi. Kako da vam objasnim, jasno se vide ove senke kao u obliku dima da se ove kreću. To su senke koje su u stvari duše pokojnika koje obitavaju u tom domu. Tako da morao sam da ovu priču, to jest ovaj doživljaj koji sam ja iskusio lično i uverio se da to postoji. Ja koji pišem o tome, koji istražujem i koji donekle na neki način sve to volim, volim svoj posao, volim to što radim, ali kada se sretnete sa tim uživo, što kažu lice u lice, to daje sasvim drugu i opširniju sliku, daje vam neke druge informacije, jer ste vi upravo vidjeli pokojnika u telu mačke. To je neminovno, zato što do par trenutaka čulo se gore lupanje, hodanje baš na tom mestu gdje je mačka, jer njegova soba je iznad te pomoćne ostave. Nema drugo objašnjenje već da je duša njegovog dede ušla u telo mačke, da je zaposeo mačku i da će još tih desetak dana u njoj biti, to jest on nije bio u mački sve dok se ja gore nisam popeo. Verovatno je on da me nije možda primetio da se ja penjem gore i da sam lupao zato što sam otključavao taj katanac sa tih vrata. Možda bi i donekle na neki način i video njegovog pokojnog dedu. Već to bi bilo, ne znam kako bih odreagovao. To mogu samo da nagađam.
Ali verujte, mačka stoji na gredi i posmatra me, gleda me pravo u oči, pravo u oči, kao kad vas gleda čovek, kao da je htela da mi da do znanja da je to on i da je to njegovo mesto i da mi tu nemamo šta da tražimo. Znači, to je nešto, to je moje jedno, da kažem, imao sam dosta paranormalnih iskustava, ali ovo je jedno, kako da vam dočaram, ovo iskustvo je jedno od, da kažem, najboljih koje sam imao, zato što sam se susreo sa duhom, jednostavno duh u telu mačke. Za desetak dana otići ću po njega i vratit ću ga svom domu. Kameru nije postavio za koju sam mu ja dao predlog, zato što nije hteo da se gore na to mesto više zadržava, zato što je bio mnogo uplašen. Ja ga razumem, zato što sam se i ja uplašio. Još da sam čuo te korake i otvaranje tih vrata, 100% ne bih ni ja tu u toj ovoj kući ostao ni jedno jedini tren. Tako da verujte, sve postoji. Imao sam par iskustava sa nekim ljudima koji nisu verovali u to, sve dok nisu videli i iskusili na svojoj koži. Isto u selu gde ja živim, jedan pokojni deda Miša se zvao, on je davno preminuo, ja sam možda imao i 5-6 godina kada je on preminuo. Moja pokojna baka, koja je preminula pre, da kažem, manje od 2 meseca, ja ništa iskreno od nje nisam čuo niti video, ali moja supruga ima tu mogućnost da, zato što je ona rođena u sredu, ljudi koji su rođeni sredom i subotom imaju tu moć da vide mrtve, verovali ili ne. Ona je videla moju baku kako sedi na krevetu u sobi. Ja stojim pored moje supruge, u taj isti krevet gledam, ništa ne vidim sem njene garderobe. Ona kaže, eno, tamo kako se da vidim je, kako se mene gleda i smeška mi se. To se videla je skoro svaku večer do 40 dana. Ja nisam video, niti moj otac je video, pošto majku nema. Majka mi je nažalost preminula pre 7 godina, ali moja supruga je videla i ja joj verujem, zato što kada smo uzeli dete iz auta, ja sam nosio, a ona mi je rekla, moram nešto da ti kažem, požuri u kuću. I ja sam prvo mislio nešto joj nije dobro ili nešto se dogodilo. Kaže, ja sam videla babu. Rekoh, gde si videla babu? Eno je sedje na kauču i gleda i kako se zove, smeška mi se. Moja baka je nju mnogo volela, a nažalost ja sam sa svojim ocem video svoju baku kad je umrla. Umrla je otvorenih očiju. Želela je nekog da vidi. Pre same smrti zamolila je oca da ode, da dovede mog sina, njenog pravunuka i moju suprugu, da ih poslednji put vidi. Nažalost, nisu stigli do nje, zato što je odmah posle toga preminula. To je jedno iskustvo, kune vam se, koje neću da nikad zaboravim. I moja supruga je takođe vidjela svoju baku kako je otvorila vrata i ušla u stan. Isto se nasmejala, zato što je bila vezana za nju. Verujte, sve postoji. Toliko sada imam motiva da vam o tome pišem, zato što sam i sam iskusio. I snimit ću vam intervju sa svojom suprugom. I snimit ću vam intervju sa tim dečkom. Neću da ga imenujem. Izvinjavam se, neću da ga imenujem, ali zamolio sam ga kada se vrati u svoj dom da odemo u tu sobu gde je njegov deda živeo, spavao, i da na tom mestu da intervju. Rekao sam mu da ne mora da bude izložen kameri,
zamagliću mu lice, nije problem, ali sam ga zamolio, molim te, ispričaj ljudima šta si video, šta se događalo. Mnogo će mi značiti da sa svojim fanovima, svojim pratiocima podelim to, zato što sam bio do neka jako uzbuđen to što čujem. Tako da očekujte za nekoliko dana, da kažem dve nedelje, intervju od mog dobrog prijatelja i o tome kako je on video i čuo svog pokojnog dedu. Verujte mi, bit će vrlo zanimljiv intervju, ostavit će vas bez daha i verujte, nećete mirno spavati. Do sljedećeg priče, voli vas sasvim natprirodno i uskoro se vidimo i sa novim pričama, ali prvo ide intervju sa tom osobom. Živjeli!